Bok svima i dobrodošli u još jedan vlog slash challenge na mom YouTube kanalu Mesh & The Beauty. Čisto da napomenem, cijeli video će biti snimljen sa Samsung Galaxy S21 Plus. Jer većinom mi ni ne treba neka jača kamera, pošto ovaj snima u 8K, tako da meni čist dovoljno. Tako. Ovako, smislila sam jedan dobar challenge za Luku i mene. Za oni koji ne znaju, trudna sam 5 mjeseci. I lagano se i Luka i ja već trebamo pripremati, jel tako, za dolazak bebe, smišljati kako će izgledati soba, krevetić, sve za presvlačenje i to. Ali između ostalog, budemo realni, moramo smisliti koji će zapravo biti stil naše bebe, odnosno naše curice. Znam da nosim curicu. Koji će biti njen stil? E sada, vi ste ključni u ovoj priči. A ključni ste zato što ćete upravo vi odlučiti tko je smislio, odnosno tko ima bolji feeling za stil naše curice. Da li će to biti Luka ili ću biti ja? Znači, svako od nas će odabrati 5 outfita za bebu, pa može i kad bude malo veća. Znači, bitno da je 5 outfita, bitno da vidimo u kojem smjeru idemo. I onda ćete vi na kraju odlučiti tko je bolje odabrao u komentarima i to ćemo onda na kraju objaviti na storiju ko je zapravo pobjednik. Luka će sad doći po mene, tako da ajmo u shopping. Ok, pokupila sam Luku i vrijeme je za challenge. Curice, znaš da ću ja bolje za tebe odabrat? Fakat ne. Kad tata bira za curicu outfita. Je li vaš muž bira? Odnosno dečko, odnosno zaručnik. Ajme, kak su dobre. Znači to. Nema me kopirati. Čini mi se da će on trošiti više novaca za odjeću od mene. Može prvi outfit. Čekaj, koliko biram outfita? A možeš u ovoj trgovini dva. Dva, imam da. Jedan. Majčica. Jeans. Jeansice. Potvrsnute nogami. I ultra cool šuze. I šuzice. Broj 1, Maša Zibar, buduća crovina, sigurno će po Isuse, šta je ovo, bagin gobletić nema. Znači, bagin gobletić, kako se već nazva. Pogledaj koliko je ovo preslatko i divno. I... Je li to pončo, šta je to? Nije pončo, znači to je užasno fashion majica sa kratkim plačicama, sa mašicom. I na to smo iskombinirali, oprosti, mini šuzica. Ajde, šuze su mi dobre. Čekaj, ne sviđu ti se hlačica? Znaš kaj ću ti ja iskreno reći? Ljudi, molim vas, napišite me u komentarima. Evo upravo to. Dođite vidjeti. Ljudi će znat kaj valja. Znači, realno, mislila sam te u ovom prvom outfitu pobjedila. Znači, fakat nisi. Znači, Isuse Bože. Znači, fakat nisi. Fotkaj. Znači, pogledajte prvo sad idemo... sam ovaj fail da Luka predstavi. Prestani. Znači, prvo krećemo od šuza koji su ultra cute. Dobre. Jedan šosić, proljetni haljina. Šosić. Haljina, pardon. I jedan sa koji... Ne, samo malo. Mlada dama ima sa koji sustavno na sebi i dezen bijele majčice sa curicama. Možemo sam još komentirati. Šta je on spario, znači curica s nekim cvjetićima, znači ne niđe veza. Znači, znači gle, samo da makneš ovo i sam ostaviš, znači koliko je pre cute. I sad zamisli. Isus, ali ne ovo. Makni se, hoda, cap, skine se, cute, obuče se. Spadalo. Cute. Šareno. Ajmo slikat. Znači, obična majčica. A dobro, super. Je, ovo je dobro. Ide unutra ovo. I ove dole. Sa malim šeširićem. Da, ne, okej, ovo je super. E, i sad mi jedno ne ide nijansa da, ova. Nema veze. To je dijete. Ovo, ali to je dijete. To je dijete. Isuse, pa kad je cute ona. Kužiš. Mislim da trebamo ići na te simple stvari. S njom. Ja se spreman izgubiti u ovoj trgovini challenge ili? Ti si već tamo izgubila. Ne, mislim da nisam. Mislim da jesam. Ali mislim da smo došli do zajedničkog zaključka. Simple, tom bojiš onako malo stil. Evo. Opet, pa to si sad odabra. Pa, zato ga je fora. Gle, usklađeni bi bili da je sad tu curica. Šta ćemo ovdje odabrati? Da vidimo, outfit 1. Ok, outfit 1. Ok, fine, lajkam. Like slatko, lagana haljenica sa jednim detaljićem, visoki rep dignut, par kramenića visi, ok? A kaj, zakaj ne bi bila kratka kosa?
duga kosa. Da joj mogu raditi frizure, pletenice i to. Dalje? Dalje idemo, ona ide na ročkas kod frendice. I full hoće biti kao da je bude udobno, plaćamo. I imamo jednu vesticu, ali hoće da joj napravimo nekakve kikice. Ok, nije loše. Zastarjelo, ali nije loše. Ti si zastarjelo. Mogu ja sada? Slikamo prvo. Kako si u kode bakica od 85 godina u ovu vesticu? Boho. Samo ću ti. Ma ti si boho. Ide na rođendan. Aha, ide na ročkas. Tata ju vodi. Tata ju vodi. Tata ju vodi na ročkas. Onda došla s tatom. I tata ju buko. Top outfitu. Joj, opet svega preko... ima. Šta je ovo? Kragnica? Kragnica buras. Vidi. Sad cvjetić ima, jel onaj cvjetić naš? Joj, Luka, ne znam. Ne znam. Babsko mi je nekako. Evo ovako, osim što sam te pobjedila realno u ovom challenge-u. Da, nisi, ali nema veze, ali to ćemo vidjeti još. Što će ljudi realno potvrditi dolje u komentarima, hvala vam. Za sve ljude koji planiraju uzeti S21+, a ja sam im rekla na početku, znači da kamera ima 8K. Da ćeš mene kupiti? Pa, ti već imaš jednu vrstu Samsunga. Ali ja bi novu vrstu ti bi Samsunga. Novu, znam ja da bi ti novu, jer je fakat je vrh. I rekla sam da snima u 8K, ali čisto za sve one amatere koji se ne razumiju sad u kameru i to, a žele imati kvalitetnu kaj sliku. Kaj znači 8K? Upravo to. E ovako, vrlo jednostavno. Dva puta super sve. Kaj god uzmeš sve, sve znači, super puta. Znači dva puta je bolje sve. Puta dva. U većini slučajeva, zapravo 90% novi telefoni snimaju 4K. Jako rijetko ćeš sada vidjeti naš ono tipa HD ili nešto. Mislim da se mi razumijemo, nije to zastarjela tehnika, ali da. Toliko napreduje to sve da ti je 4K posto standard. I sad zamisli, 4K koji imaš, poduplaš. Puta dva. Bolja oštrina, bolja kvaliteta, bolje kompletno sve. I još ako snimaš u 24 frame-a, stari moj, to ti je ko da snimaš svaki trenutak svog života filmski, ono, misliš da, da, si 8K na telefonu. I još iz 8K, isprema ako sam u krivu, iz videa možeš fakat izvući jako dobar screenshot. Jako, jako, fakat... jako, jako dobar screenshot. I šta još možeš znači... sa novim Samsungom? Kaj? S kojim ja ne mogu starim, nažalost, hvala Samsung, ali dobro, nema veze. Director's view. Isuse, kako je to super. Hoćete vidjeti sad? Gledaj sad ovo. Znači, gledam ja sebe i vama pokazujem šta se nalazi ispred mene. Mogu okrenuti, znači sad mi on malo sad mene gledate. Šta je ispred mene i mogu ga približiti krupno. Full krupno. Sad si mali. Sad si full široki. Znači, fenomenalno mi je ovo. Ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video. Sad ću vam staviti sve fotke na kraju ovoga da samo potvrdite koliko sam ja bolje u stilu od Luke. Svaka nisi, ali dobro. Tako da, pobjednik... Znači, pogledaj u čem si ti izašla. Hudica, ovo ono, malo tom bojiš i to. Dve kune. Pobjednika Luke, strašno. Da li je to Luke ili ja, ćemo objaviti na storiju nakon par dana. Vidimo se, hvala vam što ste gledali ovaj video i za kraj vam kažemo... Ne, ja, ti kažeš, ja kažem bok, čao, vidimo se. Ja kažem pusa, pusa!